Da li je moguće uzgojiti 15 kultura na samo jednom permamodelu? Ja znam da ste vi od mene navikli i više i 22 kulture na jednom permamodelu, ali u ovom slučaju je reči o 13 glavnih kultura koje pripadaju različitim zonama. Zapravo, pre nekoliko dana kontaktirala me Baštovanka sa jednom vrlo zanimljivom molbom. Ona je poželela da svom unuku koji ima 14 godina pokloni permamodel za rođendan. Da bi on nekako zavoleo taj permamodel i doživeo ga kao lično svoj, dala mu je papir i olovku, naše kalendare sa edukativne platforme, svoju presadu i rekla je: napiši na papir šta od toga želiš da uzgojiš na tom permamodelu. Problem je nastao onda kada je ona videla spisak i jednostavno taj čvor nije mogla sama da raspetlja. A spisak koji je ona dobila i prosledila meni je sledeći: krastavac, tikvice, paradajz, visoka boranija, lufa, celeri, praziluk, kupus, salata, mladi luk, soja, sočivo, dinje, lubenice i mrkva. Na osnovu ovog spiska možete da vidite da se tu nalaze kulture koje pripadaju prolećno-letnjoj zoni, kasno prolećnoj zoni, rano prolećnoj zoni. Dakle, imamo jedan splet zona na jednom mestu, ali ono što je ovde najzanimljivije, imamo tikvice koje su grmovi, dinje i lubenice koje pripadaju zoni pinciranja. Na prvi pogled ovo je potpuno nemoguće, zato što od svih ovih 15 kultura, samo dve su sporedne kulture, mladi luk i salata, sve ostale su glavne kulture i to uglavnom kulture duge vegetacije. Ali ono što je na prvi pogled bilo nemoguće, ja sam s lakoćom raspetljala i zato želim s vama da podelim tu analizu. Zapravo, možda i vi imate sličnu situaciju, da želite ovih 15 kultura da stavite na jedan permamodel, a sada ću vam pokazati i kako je to moguće. Za početak morala sam da rešim problem sa dugim lozama. Zapravo ovdje nam dinja i lubenica pripadaju u zoni pinciranja i njih sam morala da smestim bočno. Sada ću vam pokazati analizu u kojoj ćete vidjeti kako sam sve ovo raspetljala. Za početak, da bih uopšte mogla na ovu analizu da smestim duge loze kao što su lubenice i dinju, ja sam ih spestila bočno. Morala sam da napravim izmenu u samoj analizi, dakle umesto što nam je ovaj integralni deo 30, sada je 40, jer sam tu smestila dinje i salate, a sa druge strane sam takođe uradila proširenje, smestila lubenicu i mladi luk. Ili u prevodu, ovaj permamodel je dug 3,5 metra. Ja sam izdvojila na početku ovim štapom prvih 40 cm i na kraju gredice izdvojila sam takođe štapom, da bi vama bilo vizualno jasno, poslednjih 40 cm. Sa jedne strane, konkretno sa ove strane, smestit ću dinje, sa ove strane planiram da smestim lubenice. I na taj način rešila sam problem sa dugim lozama, jer duge loze ne mogu da budu unutra, na taj način će potpuno zatvoriti sistem i nijedna kultura neće moći da se razvija. Takođe, rešila sam i problem s paradajzom. Paradajz sam smestila bočno. Paradajz se sadi u paru, dakle jedan par ide na 10 puta 40, znači ovo nam je 40 puta 10 kao što vidite, i ovde ide jedan par paradajza, vertikalno još jedan par paradajza, jer paradajz ima potpuno drugačije potrebe za vodom u odnosu na krastavac, visoku boraniju i lufu, i nisam mogla da ga smestim na mrežu sa njima. Pored toga, kada već rešavamo ove integralne delove koji su prošireni, tu sam smestila i tikvice. Pa ću sve da vas podsjetim da pogledate kratki video o vertikalnom uzgoju tikvica, jer sam na ovim ćoškovima, i sada ćemo to odmah da posejemo, ubacila tikvice u vertikalnom uzgoju i ovo će biti zaista pre svega jako lep prizor. Ova 3 gnezda su za lubenice i ja ću odraditi direktnu setvu, iako smo lubenicu posejali u aprilskom rasadniku. Ovako stavljate kao trougao 3 zrna. Ostaće samo 2 biljke, ali zbog potencijalno problematične klijavosti stavljamo 3 zrna. Iznad toga ide 10 cm suve zemlje, ali ja trenutno ništa neću pokrivati. Kada je u pitanju tikvica, izabrala sam tikvicu bolognese i možete bilo koju sortu. Takođe ću staviti 3 semena kao trougao i ovde može ostati samo jedna biljka. Jedan par paradajza ide u ovaj ćošak, ali to nećemo sada da radimo, već tamo negde oko 10. maja. Sada ćete vidjeti kako sam rešila luk za mladu berbu. Pogledajte kanal, odnosno tunel, tunel, tunel. Ja sam presekla ova gnezda sa lubenicom zato što je ovde mladi luk gratis
kultura, dakle kultura koja će se pojesti pre nego što lubenicama uopšte bude trebao ovaj prostor. Ja ću iskoristiti, oivičit ću ovako gnezda sa lubenicom i na taj način sam rešila zapravo mladi luk. I ovaj integralni deo je, kada posadim sav ovaj mladi luk, automatski i završen. I ovaj deo je rešen, ovo vam je luk za mladu berbu, ostalo je pola vrećice luka, lubenica, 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 vertikalni uzgoj tikvica i paradajz koji zbog mraza dolazi oko 10. maja. Sada se nalazimo sa druge strane permamodela, odnosno drugi integralni deo gde idu dinje i salate. Zapravo ću prvo da rešim tikvice, jer nam u ćošak ide tikvica. Uvek stavljate po 3 semena jer ne znate kakva je klijavost. I jednako kao kod lubenica stavljam po 3 semena dinja. A sada želim da vidite da sam napravila mala gnezda, to su vam sadna gnezda. Pogledajte epizodu o osnovnim pojmovima za postavku motivacione biobašte. Sadna gnezda za salate. Svuda okolo će biti salate. I ovde imamo gratis kulture, salate koje su čuvari mesta, dinjama, tikvicama i ovde će doći paradajz 10. maja. S obzirom da sam posejala gotovo sve salate iz decembarskog rasadnika, meni je sada preostao februarski rasadnik, odnosno vanjski rasadnik i ja sam sada došla po sadnice salate. Evo ih, u pitanju je atrakcija, to smo sejali u okviru epizode setva februarskog rasadnika i sada ću njih da ubacim oko dinja. Sadnice su baš čvrste, ova su gnezda napunjena mešavinom 3-2-1 i dobro zalivena, što znači da ja samo sada u centralnu zonu ubacujem sadnicu, navlačim seno, to sam pokazala upravo u toj epizodi na koju sam vas uputila. I evo imamo gratis kulturu. Dakle, u ovom sistemu imamo samo 2 kulture koje su gratis iz sistema za brzi uzgoj, luk za mladu berbu i salatu i njih smo sada rešili. Vidite, dinje su nam glavne kulture kao i vertikalni uzgoj tikvica, paradajz dolazi kasnije i svuda okolo napravila sam venac od salate atrakcije. Sada ćemo prvo da rešimo krastavac, visoku boraniju i lufu. Pogledajte, ova oznaka ovde znači vam da se oni nalaze na istoj mreži, da se nalaze u istoj liniji, jednako su pravni i smenjujemo jedan krastavac, jedna visoka boranja, jedna lufa. Ono što je najvažnije jeste da sam združila kulture koje imaju potpuno iste potrebe za vodom. Sada ću prvo posejati krastavce, dakle u prvo gnezdo idu krastavci, onda visoka boranija, lufa, ponovo krastavci, visoka boranija, lufa i oni se tako smenjuju na jednu istu mrežu. Ali pogledajte, ja sam okrenula ovu analizu tako da mi je mreža ovde na samom početku. Ne želim da je stavim sa druge strane zato što želim da imam jedan pun pogled prema bašti. Vodite računa gde postavljate mrežu i o tome sam pričala u lekciji 4. Pogledajte krastavac, 3 semena, ovo je visoka boranija, 6 semena, lufa, 3 semena, ponovo krastavac i vidite kako sam odradila smenu kultura. Inače, sve više informacija dolazi od naših baštovana da, kako prate ovaj program, imaju ogromnu količinu hrane ili da ih citiram, nikada nisu imali toliko hrane u svojoj bašti. To je zato što sve ove gredice imaju jaku dinamiku. Recimo ova sama gredica, ovaj plan ima dinamiku 10, dakle to je zaista velika dinamika, a dinamika znači da imate veliku smenu kultura na samoj gredici u skladu sa plodoredom, dužine vegetacija i afinitetom rasta. Sledeća kultura koju sejemo jeste sočivo. Sočivo se s razlogom nalazi između ovih kultura koje su na mreži, kupusarica i celera, zato što je sočivo mahunarka koja zaista nije stabilna, zapravo treba je neka vrsta malog nosača. U ovom slučaju nosači će biti ove dve visoke ili malo čvršće biljke kao što su krastavac, visoka boranija, lufa i celeri i kupusarice. Kada je u pitanju sočivo, možete da uzgajate upravo ono sočivo koje ste kupili u prodavnici zdrave hrane, odnosno upravo ono sočivo koje koristite za jelo. Ono što je zanimljivo kod sočiva jeste da podnosi do -6 i može se ranije posejati. Potrebno je staviti mnogo više semena u jedno gnezdo, tako da ću ja bukvalno da stavim ovako do 10-ak zrna u jedno gnezdo. Možete da pomešate sočivo, eto ja ću pomešati sočivo 2 različite boje. Vidite kako sam posejala gusto sočiva, upravo se tako seju.
A sada u naredni red idu u istom redu kupus i celer. Ja ću ubaciti kupus, odnosno kupusarice i celer listaš. Zato što imamo ponovo ovde celer, korenaš ide na nekom drugom mestu, odnosno iznad. Znači kupus, celer, kupus, celer. To što sam vam sada pokazala nalazi se upravo ovde na analizi. Kupus, celer, pogledajte oznaka u istom redu. Ovo je decembarska presada. Ja moram da kažem da su ovo pravi heroji, pošto nijednom ih nisam unela. Sve vreme su bili na minusima i pogledajte kako je to čvrsta presada. S ove strane je korenaš, sa ove strane listaš. Moram da apelujem na vas da ne mešate ova dva celera, zato što je njihov uzgoj potpuno drugačiji. Tako da morate da imate potpuno odvojeno i potpuno obeleženo gde sadite korenaš, a gde je listaš. Sada uz ovaj kupus ću posaditi listaš. Takođe želim da vidite još nešto, u pitanju je lisni miner, jer najčešće pitanje u učionici je šta mi je to sa kupusom. Ovo je lisni miner i nije problem, ne morate da obraćate pažnju i neće oštetiti vaše biljke. Vidite kako je dobra sadnica, gnezda su napravljena, u pitanju su sadna gnezda, samo sam ubacila i to je to. Ovo je celer listaš, bio jako mali do skoro i svi se žalite da vam celeri sporo rastu, oni su zapravo jako spore biljke, ali se lako primaju i bez problema nekih velikih uzgajaju. Samo kao što sam rekla, nemojte da pomešate korenaš i listaš. Evo vidite, ovaj red je sada posađen. Sada nam ide setva mrkve. Vidite da je tunel za nju napravljen iznad kupusarice i celera. Sledeći u istom redu idu celer korenaš i praziluk. Vidite, završeno je celer, korenaš, praziluk i tako do kraja reda. I ostala nam je na kraju još soja. Sada ćemo obaviti setvu. Soju sejemo zbog berbe mlade soje koja se zove edamame, koja je zapravo izvor proteina. Ona ima sve esencijalne aminokiseline, ima jako mnogo benefita. Zapravo jednostavno se uzgaja, a može da podnese do čak -3, tako da se može već sada posejati bez obzira što ćemo potencijalno imati mraz. I ako želite da je posejete, ne morate posebno da kupujete seme na sajtovima, kupite samo ovu soju za jelo, dakle u prodavnici zdrave hrane. Možete eventualno da proverite, da uradite test klijavosti i odmah da je posejete. Stavite ovako do 10 zrna u jedno gnezdo. Soja je posejana i samim tim je kompletan permamodel posejan. Ja ću naravno iznad semena da stavim centimetar suve mešavine i kompletan permamodel će biti zaliven rasprskavajućim lazom. Ovaj permamodel zalivate jednom u 5 dana sada dok sva semena ne niknu, zato što su nam već visoke temperature. I nije to sve. Želim da vam pojasnim ostatak analize. Zapravo, mi ovde pričamo o smeni kulture proleće, leto, jesen, zima. Sada je proleće, sada postavljamo ovaj kompletnu analizu. Ovo je početak, ovo je središnji deo, dakle dužina, ovo je kraj vaše gredice. Ovo je zapravo sužen permamodel kako biste mogli da pratite smenu kulture, jer vidite iza kupusarica preko leta ide niska boranija, a onda na zimu ide blitva. Iza mrkve ide salata. Iza sočiva ide praziluk i ostaje nam praziluk. Iza kompletnog ovog sistema gde nam se nalazi mreža ide ozimi grašak. Zatim celeri i praziluk nam ostaju skoro do kraja. Iza praziluka ide radič, iza soje kupusarice. Iza ovih integralnih sistema ide nam repa i rotkva i kompletan ovaj model vodi nas u zimsku zonu. Zapravo ako imate 10 ovakvih modela sa različitim kombinacijama, ovde mogu da dođu tikve, vi zaista možete da se hranite cele godine i to obilno. I na kraju ove epizode, kada je sve ovo već postavljeno, želim da čestitam rođendan na našem malom heroju koji je poželeo ovih 15 kultura, pre svega zato što je on bio inspiracija da osmislimo ovako kreativan permamodel i kreativnu analizu. Zapravo, najvažnija stvar je da sa male bašte možete obilno da se hranite, a o svemu ovome pisat ću u novom nedeljniku. Nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. Ukoliko se već niste prijavili, možete da se prijavite putem linka koji će se naći u komentarima ispod ove epizode.